Možda bolje da ovako izblejim i ovako napravim uvod, zato što drugačije ne mogu da napravim uvod, zato što sam veoma ograničena sa pozicijom moje kamere. Elem, danas je drugi dan našeg 100 Ab challenge-a, odnosno 100 trbušnjaka challenge-a ili šta god. U prošlom videu sam zaboravila da se zahvalim Nina Malika za jednu veliku motivaciju i što je sa mnom podelila ovaj challenge, tako da sam ja odlučila da radim ovaj challenge, da ga nastavim. Za sada je drugi dan. Juče sam, moram da kažem, juče sam imala onako upalu mišića i danas mi onako nisam potpuno sveža i potpuno ono kao idemo da radimo vežbe, ali nije toliko strašno i nadam se da će se što više vas priključiti ovom izazovu, tako da se nadam da će nas biti jedno što više. Ukoliko vam se dopada, obavezno lajkujte ovaj video, a danas ćemo raditi nešto zanimljivo. Naravno, tu je moja podloga i nažalost imam malo kraću majicu, ali nadam se da mi to nećete zameriti. Dakle, namislite se kako vam odgovara, namislite vašu podlogu ili šta god i poenta ove vežbe 50 puta ćemo raditi jednu stranu, 50 puta drugu stranu i ne zaboravite na kraju svega ovoga da se istegnete, jer kada se istegnete nećete imati toliko problema sa upalom mišića, tako da istegnite se obavezno. Nakon ovih 100 trbušnjaka vežbi i čučnjeva radim istezanje. Možda ću na kraju ovog videa ostaviti istezanja, ali nemam kako da ih snimim, tako da možda ću jednom prilikom u nekom od narednih klipova, tako da možda ću napraviti jedan poseban video o istezanju i neke orijentalne vežbe koje radim posle ovog videa za opuštanje mišića. Tako da idemo pre svega da pređemo na ove vežbe, zato što kada radim vežbe, pošto još uvijek nisam u ono savršenoj kondiciji, šta ti ja znam, mislim naravno da nisam kad imam viška kilograma i ležim uglavnom po ceo dan, ja se jako brzo nadišem, tako da neću previše pričati dok budem radila ovo, verovatno ću se zabrojati, tako da kad se zabrojimo radit ću koje više, ako uspem. Ovo mi delo je jako teško zato što ali ajde da počnemo. Dakle, potrebno je položaj je sljedeći. Jedna noga je ovako podignuta, dok je druga skroz dole ravna. Noga koja je ravna dole, ruka ide paralelno sa telom, znači nije skroz na podu, evo ovako nam pogledam s ove strane, nije skroz na podu, sad evo ovako da bude, nije skroz na podu, nego je ovako, malo je podignuta, glava i druga ruka drže ovako i laktom ćete se truditi da dopipnete vašu nogu, a noga mora da se popne skroz do gore i ovako koleno i spustite skroz do dole. Ruka ova ne treba da je spustite, znači ovako, pljas, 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 pljas. I možemo da počnemo. Počinjem da brojim 3, 4, sad. 1, 2, 3, 4.
još 2. Umrla sam. Znači, bukvalno sam skroz umrla. Ajde što me bole mišići ovde, nego me bole, zadihala sam se, boli me i noga, tako da ne znam kako ću raditi ove tučnjeve, ali totalno sam umrla. Ona vežba juče je bila ništa na spolove, tako da želim vam puno strpljenja. Ja ću malo da udahnem. Da odmorim telo i vraćam se na 50 s druge strane. Imam problema, sad sam primetala da mi malo kuk škripi, osjeća se kao baba dok ovo govorim, ali nadam se da neće biti problema dok budem uradila narednih 50 sa desnom nogom, tako da želim puno sreće svima, ne gledajte moje salce. Šalim se, nemojte imati kompleksa od toga, zato i radimo ove vežbe da usavršimo naše telo i idemo. Znači, ruka druga i idemo da brojimo. Ljudi moji, dobit ću upalo mišića. Namestite se ovako, stavite vaše noge u ovaj položaj i udahnite kroz nos, izdahnite kroz usta. Lezite na pod 1 minut, odmorite se dobro, popijte malo vode i nastavljamo sljedeće vežbe. Jedan update pre nego što pređemo na vežbe za squat challenge. Dakle, ja sam, nakon što sam završila, popila sam vode i čim sam ustala, jako mi se zavrtalo u glavi. Ja imam problema sa sinusima i sa srednjim uhom, tako da od previše pomeranja, znači dok mi je rame išlo ovako na glavu, ovo nije trebalo da ponovim, znači od pomeranja meni se zavrtalo u glavi i srednje uho i ceo taj sistem za ravnotežu ili šta god, znači ja imam jako problema s tim, zbog čega sam 2011. bila i u bolnici, tako da ukoliko imate sličnih problema, pažljivo, obavezno se odmorite pre nego što uradite, popijte dovoljno vode, dišite pravilno i ne bi trebalo da imate problema. Ja sam zaboravila potpuno na svoj problem zato što dugo mi se nije vraćao i eto, nekako sam silila sam svoje telo. Bez obzira na sve to, uradila sam do kraja kao što ste vidjeli, ali eto, želela sam da podelim sa vama u ovom kao malom update-u, pošto je ovo ipak
neki vlog gde i ja radim sve ovo zajedno sa vama i motivišem i ja vas. Tako da to želim da znate šta se dešava sa mnom i sa mojim telom. Eto, moje telo je malo burno reagovalo na ovaj deo ovde. Nadam se da će mi to proći. Squat challenge odlažem za ujutru. Dakle, neću odmah dan 2 uraditi isti. Znači, dan 2 ću uraditi ujutru odmah čim ustanem, a dan 3 ću uraditi uveče. Tako da, eto, bit će sve određeno. Napravit će se dovoljan razmak, samo ne mogu trenutno iz medicinskih i ono kao, ne znam nikako da kažem kakvih razloga, zato što trenutno nisam u mogućnosti, već 45 minuta ležim ovde, bila sam bleda kao krpa totalno, popila sam vode i sad ležim i nadam se da će sve biti u redu. Idemo dalje u nastavku videa, što će vama biti odmah, a meni će biti sutra. Ipak ću raditi večeras, malo mi je bolje, posle sati i pol ležanja, vode, svežeg vazduha, znači u mojoj sobi je bukvalno zima. Ali eto, bit će zanimljivo, bit će mi lakše da funkcionišem, ali ukoliko se vi osjećate loše, slobodno odmorite, nemojte samo da bude to izgovor za lenjost, znači ako vam je zaista istinski loše, odmorite. Ja sam se potrudila da nastavim, iako mi sada malo još uvijek suzi oko, ali to neće predstavljati nikakav problem. Ja sam da sam dobro kadrirala, pošto ne vidim ništa, a ovako čisto ću malo podići, čisto da bolje vidite. Ali mislim da bi trebalo da bude to. Počinjemo sa 15 čučnjeva. Znači 15 čučnjeva kao što smo radili juče. Pozicionirate noge u širini bukova i krećete da se spuštate, leđa ravna i kolena ne sme da vam pređu vrhove prsti. Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nastavljamo dalje, ode naše na stranu, radimo ih 10. Znači idemo ovako. 1, 2, 3, 4, 10 na obe, 5, 6, 7, 8, 17, 18, 19, 20. Znači 10 na obe strane i treba da osjetite ovde, kada radite na ovu stranu, ovaj mišić treba ovde, butina praktično, da vam se i cijela noga praktično da osjetite, a ovde da osjetite i stezanje. Idemo dalje, radimo nešto što nismo juče radili, a to je, znači, desnu nogu ispružite i napravite ovako. Znate ono što smo radili prošli put ovako? E sad to radimo samo na jednu nogu 10 komada. Ovako, leđa moraju svo vreme da budu ravna i idemo 10 spuštanja dole na jednu nogu svo vreme. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nije bilo teško. Idemo da uradimo sada 10 čučnjeva. Dakle, idemo. Pozicija. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kako prolaze vežbe radit ćemo čučnjeve sve brže i brže, tako da onda ne morate skroz da se spuštate, nego onako više gledamo da budemo u nekom polu čučnju. Idemo sada opet naših 10 na stranu, znači 10 na jednu, 10 na drugu, to je 20. I
idemo. Sada napravite malu pauzu, istresite vaše noge i udahnite duboko na nos. Otpustite vaše mišiće i idemo dalje. Pošto smo radili desnu nogu dole, sada ćemo raditi, to jest desnu nogu, a levu spuštamo. Sada ćemo raditi levu nogu, a desnu spuštamo. Tako da idemo. Meni je malo problem zato što mi je na desnu nogu mnogo lakše, ali ovo je zapravo vežba da ojačamo obe noge. Tako da idemo. 1. Opa, nisam se dobro namestila, tako da namestite se i idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, padam, 9, 10. U krajnjem slučaju dok ja radim ove vežbe vi možete da zapisujete i da ih posle uradite sami ili da pratite mene i da radite zajedno sa mnom, ali pošto sam ja smotana, bit će to ovako. Dalje idemo da uradimo još 10 čučnjeva koji će biti još brži nego prethodni, tako da idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10. Ja posle svake vežbe volim da udahnem duboko i izdahnem, da tako kontrolišem rad i ubrzam rad mog srca. Dalje idemo naših 10 na stranu, tako da idemo opet 1, ali ovog puta idemo brže i trudimo se da budemo što brži. 6, 7, 8, 9, 10, 11, opa, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Idemo udah. Sada idemo ono što smo radili i juče. Dakle idemo jedna pa druga noga. Tako da idemo 10 puta, odnosno 5 puta jedna, 5 puta druga strana. Idemo. 1, 2, 3, 4, opa, 5, 6, 7, padam, 8, 9, 10, umirem i za kraj ostalo nam je još 10 čučnjeva, tako da idemo 10 čučnjeva i to je to. Dakle, idemo polako, 3, 4, sad, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Udahnite duboko. Idemo još jednom. I eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa.
U nekom sljedećem videu ću snimiti i istezanja, tako da ostanite uz mene, opustite se dobro, popijte dovoljno vode i mi se vidimo u sljedećem videu. Do tada, bye!